Ja se ne sećam da je dekan fakulteta bila jedna dama i to iz Zrenjanina. Pa desilo se konačno. Kažu da je fakultet zreo onda kada neko od njegovih studenata postane dekan. Ja sam student prve generacije informatike, kada je počelo 1979. godine po prvi put u SFRJ da se školuju kadrovi informatike. Bili smo ogledno odeljenje Novosadskog univerziteta sa velikim naporom osnovan u Zrenjanin taj odsek i eto od najboljeg studenta konačno sam postala dekan. Evo, što me posebno raduje jer sam iz Zrenjaninka. Ja se nadam i od ovih studenata koji smo videli malo pre u prilogu, koji su bili na ovoj letnjoj stručnoj praksi, da će ispiliti isto kvalitetni kadrovi. Zapravo vi takve kadrovi imate stalno. Pa ja mogu da konstatujem da je danas većina zaposlenih na mom fakultetu, asistenti, docenti, vanredni i redovni profesori, da su tu moji bivši studenti. I izuzetno sam ponosna zbog toga, zato što su oni stasali da nastave posle mene razvoj tehničkog fakulteta i celog našeg regiona samim tim. Ja već kad upućujem čestitke za dobre rezultate, moram da vam čestitam. Ako se ne varam, negde sam pročitao i video da su vaši studenti sjajni sportisti. Nedavno u Francuskoj neko sjajno, čini mi se, prvo mesto su osvojili u rukometu. Mi u svakoj generaciji imamo izuzetne sportiste, ponosimo se sa njima. Naši studenti se takmiče u različitim aktivnostima, od nauke, znači od takmičenja u znanju do sporta. I zaista i prošle godine prvo mesto je bilo u rukometu, ove godine na Urijadi, znači evropskom takmičenju, dosta univerziteta je učestvovalo i mi smo poslali veoma skromno samo jednu ekipu i zbog finansijskih sredstava svega 12 momaka, ja sam ih nazvala zlatni momci kad su krenuli na put, doneli su nam zlato, 5 utakmica su imali u 2 dana, veoma naporno je to bilo za njih i putovanje i sve, ali upornost, volja su dali rezultat i jako se radujemo zbog toga. Znači, to je ljubav, to je entuzijazam mimo onih studentskih klupa, a da se vratimo studentskim klupama, kako ste prošli sa upisnim rokom? Znam da pojedini fakulteti imali su problema sa bonusom, sa budžetskim finansiranjem. Da li ste imali dovoljno studenta, da ste popunili sve svoje kvote? Mi smo već u junskom roku bili u Novosadskom univerzitetu prvi po broju upisa kada se gleda statistika, znači izuzetno smo se dobro pokazali u junskom roku i u narednom ciklusu koji je bio na jesen uspeli smo da nadmašimo prošlogodišnji upis, on je nadmašen za nekih 20-ak studenata, ali kada gledamo statističke pokazatelje da se nalazimo u godini kada nije došao naraštaj odgovarajući za fakultet i kada će ta kriza potrajati još jednu, dve godine, onda smo izuzetno ponosni što smo ne samo održali nivo upisanih studenata, nego smo čak i povećali taj broj.